Dizajnerka zadubljena u svoje misli. Winx! Toliko sam srećna što vas vidim. Upravo gledaš u nešto što će vrlo brzo postati mega hiper veliki uspeh. Postaću najtraženija dizajnerka u celoj magičnoj dimenziji. Ali to čak i nije najzanimljivije od svega. Spremite se da čujete ovo. Da li treba da se zabrinemo? Vi, dragi moje prijateljice, ste zaštitna lica stela modnog stila. Vi ćete promovisati svaku moju novu kolekciju. Wow, super! Slažem se. Hej, Tehna, izgledaš cool. Hvala, Stella. Devojke, ima li koga gore? Griselda, ona ne sme da sazna za moj novi butik. Šta radite tu? Samo malo sređujem za početak nove školske godine. Odlično, Stella. Konačno nešto dobro od tebe. Pretpostavljam da je ovo tvoje, Bloom. Niko! Devojke, čekaju vas u novom kabinetu za istoriju magije. Treba da čujete govor direktorke Faragonde. Dragi profesori i studentkinje, čast mi je da proglasim početak nove školske godine u Alfeji. Ove godine, kao profesorka istorije magije, pridružit će nam se Defna, princeza Domina. Nedostajala nam je Faragonda. Loket! Pip! Kara! Amore! Sherry! Čato! Diksice! Morale smo da dođemo da slavimo sa vama. Tako je! Ovo je 100-godišnjica od kako je Faragonda direktorka Alfeje. Zašto ja nisam obaveštena? To je trebalo da bude iznenađenje, a ja baš ne volim godišnjice. Aplauz za gospođicu Faragondu! Ali to nije sve. Donela smo vam specijalno iznenađenje koje je ispred u dvorištu. Hajdemo napolje. Šta li radimo? Kao prvo, menjamo oblačno vreme u divan sunčani dan. A kao drugo, poklon od Piksica. Rasprava može da počne. Super izgleda. Baš je ukusno. Devojke, gospođice Stella, kontrolišite se. Dobro, izvinite. O, Griselda, opusti se, ovo je žurka. Mogu li? Naravno, zadovoljstvo mi je. Želim vam srećan povratak u školu. Početkom svake godine pridruže nam se mlade učenice rešene da na ovom mestu steknu nove veštine i izoštre svoj um. Očekujem od svih vas da ovim radoznalim, pametnim novim učenicama pružite podršku na putu ka ostvarenju njihovih snova. Ovde u Cloud Toweru postaćete moderne veštice, najbolje u magičnoj dimenziji. Ali prvo treba da dokažete da ste vredne toga. A sada koja